Pa rećeš mi, jer nema... Ne mogu počinati, samo pustim, hoću samo da legnem i ne interesuje mi ništa. Rećeš mi šta ti smeta? Jer svako produbljivanje, znam se kako može došli. Ne kažeš mi, samo smetam i to i to. Ne, ne, tebi šta da govorim. Bilo prošlo, da li? Tako je, ali tvoje izlaganje nije bilo prošlo. Ne znam šta bi trebalo da nekoga produblja. Da te imam da sam neko... Da se gledam, mora to slušati. Pa nije baš tako, Milane. Imao sam mi razgovor. Meni rekao, gadi mi se da kažem dobro dan, gadio mi se da kažem... Imali smo razgovor tu za stolom i ne znam šta ovako nasamo nismo. Kako si ti lašo, kako si ti pička, kada trebaš za stolom da pričaš o drugim ljudima, a kada trebaš meni da malo važavaš što si prekao. Pa nije isto. A dobro, nisam. Meni prebaci kad ustanem i kažem ovo je moja prošlost, ne stidim za svoje prošlosti koja je bila prije 8 godine. Prebacim se to. Neki odnos u kojem... Ja sam rekao da sam mene... Ne derim se, ne mora mi se dereš. Ne derim se uopće. Ja sam rekao da je mene ovoga sramota. I da mi je žao što se to desilo. I naglasio da mi je prvenstveno žao zbog tebe. Da, promenim ovo brojanje. Ništa ne sam pomenuo, brate. Gasite nam svjetlo da odmorimo mozak malo više. Sad ti za stolom.